Totalni preokret. Bračni par Dragojević javnom prevarom obeležio je 5. sezonu Zadruge. Glasovima publike Dejan i Dalila zauzeli su prva 2 mesta u superfinalu. U Gornjem Šepku svi znaju gde se nalazi prodavnici kuće drugoplasirane za drugarke, ali umesto Dalile ispred radnje je bio njen otac Huso Mujić. Huso je priznao da mu je laknulo otkako se Zadruga završila, jer je mesecima ćerku gledao dok se lomila i patila zbog veze sa Filipom Carem. Iako je zbog Dalile često umeo da zaplače, ipak je najemotivniji trenutak doživio kada je nakon 10 meseci ugledao ćerku na kućnom pragu. Nije s njom stigao da priča o svemu što je hteo, jer se Dalila nakon kratke posete vratila u Beograd zbog obaveza oko snimanja emisija. Otkako se završio reality, mnogo sam bolje nego što sam bio, više nemam zdravstvenih problema i drago mi je da se Dalila vratila. Kada je došla, bila je dosta suza, plakali smo mnogo jer nam je Dejan falio. Iskreno nismo imali vremena da puno pričamo. Ona moje mišljenje u svemu zna, kada se malo smiri pričat ćemo detaljnije. Još pre nekoliko meseci sam rekao, svega će biti, a kajanje najviše. Sada je došlo do toga, govorio Huso za Alo, odmeravajući svaku reč. Njemu kao ocu najteže je palo to što mu ćerka pati, a ne može da je pomogne. Ona sada pati za Dejanom, a ne za Filipom. Kada je ušla u njihovu zajedničku kuću, dugo je plakala, postaje svesna da je uništila svoj život, suočava se i sa velikom osudom naroda. Ako se ne pomire, voleo bih da Dejan i Dalila barem ostanu prijatelji. Mislim da Dejan još uvek nije preboleo Dalilu, ne ide to tako lako. Oni su se dugo borili za potomstvo, a ja bih voleo jednog dana da dobiju dete, a ja unuče. Iskreno nisam znao da je Dalila u mladosti abortirala, da sam bio upućen, verovatno bih uticao na nju da rodi dete jer je to veliki greh. Ljudi ubiju decu koju im Bog da, a onda traže, ali ih ne dobiju ponovo, priča potreseni Dalilin otac. Iako se u realitiju dogodila javna prevara, Huso ipak veruje da još uvek ima nade da se Dalila i Dejan pomire. Mislim da Dejanova porodica ima veliki uticaj na njega. Njegova majka Biljana nikada nije odobravala Dalilu, od prvog dana bila je protiv te veze. Iako ne verujem u vražbine, Dejanovo i Dalilino ponašanje nije bilo normalno. Ne znam da li se Dalilina majka Emina bavi tim stvarima, pričalo se da posećuje Vračare. Nisam upućen jer ne želim sa njom, ali moguće da se bavila time. Ne razmišljam o gatarama jer sam vernik. Dejan i Dalila su takođe 5 godina živjeli po verskim načelima, a onda se sve preko noći promenilo. Nakon svega ne gubim nadu u njihovo pomirenje. Još uvek nisu zvanično razvedeni, iako su potpisali papire za razvod, nadam se da će odustati od te odluke, priča Huso dok pokazuje kuću koju su Dejan i Dalila napravili. Osim Dragojevića, nijednog muškarca neće prihvatiti za zet.